Može li veštačka inteligencija da ostvari dominaciju nad ljudskom? Sudeći prema jednom nedavnom primeru, odgovor je pozitivan. A pritom nije reč o katastrofalnim scenarijima tipa mašine započinju rat, šire epidemiju i slično, već u jednoj običnoj svakodnevnoj situaciji. Dakle, glavni junak ove priče je verovatno prvi čovek u istoriji kojeg je otpustio kompjuter. Nevolja je počela pre nekoliko meseci, u 7 časova ujutru, kada je shvatio da propusnica koju je stalno nosio ne otvara vrata njegove kancelarije, u kompaniji gde je radio. Ubeđen da je to svakako samo običan kvar, pozvao je čuvara da mu otvori, pa je otišao do svog radnog stola i uključio kompjuter. Međutim, ubrzo je saznao da je lozinka koju je toliko puta upisivao jednostavno promenjena. I ne samo to, kompjuter mu nije dozvoljavao pristup nijednom sistemu firme. Potom mu je neposredni šef saopštio da je dobio mail iz Odeljenja za ljudske resurse iz kojeg se jasno vidi da mu je ugovor istekao. Vreme je prolazilo, čovek je sedeo pitajući se šta mu se to dešava. Ali najgora stvar će tek uslediti, jer posle pauze za ručak su došla dva čuvara s naređenjem da ga udalje iz grada. Tog trenutka svima je postalo jasno da je njihov kolega definitivno otpušten, a da nikom nije baš bilo jasno zbog čega. Sigurno se pitate šta se to desilo. Zapravo nešto veoma trivialno. Bivši šef tog čoveka, odlazeći u penziju, zaboravio je da u sistem unese podatke o njegovom obnovljenom ugovoru. Tako je u času kada je prethodni istekao, on automatski bio otpušten. Zapravo, ispalo je i pored spomenute ljudske greške da je kompjuter samostalno doneo odluku umesto menadžera, koji bi prema elementarnoj logici trebalo da bude zadužen za tako nešto. Zbog tog propusta, nesrećni čovek je čitav mesec bio bez posla, bez ikakve lične krivice. Naime, toliko je bilo potrebno programerima da utvrde uzrok i obrišu pogrešne podatke, a zatim i da administracija firme postupi prema tim novim instrukcijama. Ali ni to nije bio kraj. U trenutku kada je trebalo da bude vraćen na posao, čovek je ipak odlučio da da otkaz, jer nije mogao više da zamisli da radi u firmi u kojoj mašina na taj način može da donese odluku o nečijoj sudbini.